Jesen je naravno tu i nekako logično sezona pripreme zimnice u punom jeku. Zbog toga smo rešili da posetimo porodicu Mitrović. Oni za najhladniji period godine pripremaju razne džakonije, a ovoga jutra vidjet ćemo šta možemo da napravimo od paradajza. Zbog toga se sada slikom i tonom selimo u Kragujevac, gde nas čeka naš Branko Vukašinović. Dobro jutro, Branko. Kako teku pripreme? On je za stolom. On vredan. Delo je da nešto radi. Dobro jutro. Pa dobro jutro, Marijana i Filipe. Naravno, ko još melje paradajz u 6:10? Evo, Branko melje paradajz, pomaže malo. Mariji, moj... Malo Mariji pomažem ovde da pripremi ovu zimnicu. Meljemo, znači, paradajz. Rešio sam da je pomognem ovog jutra i sada to otprilike ovako ide. Znači, u ovu mašinicu, jel tako, to sve malo izmeljemo. I kažu da za liter mlevenog paradajza treba oko kilogram i po paradajza, ali tako? Evo i da upoznati moju sagovornicu. Dobro jutro. Dobro jutro. Marija, ja se nadam da sam malo pomogao sad ovo malo. Ostaću ja posle, ne brinite, nije samo ovo sad ovde par sekundi. Ne, da pomognem. Posle ćemo mi oko degustacije. Znači oko kilogram i po paradajza treba. Jeste. E sad, da li se koliko se ova salata isplati na kvantašu? Kažete, paradajz je oko 50 dinara, a na prodavnicama između, pa i preko 100 dinara. Jeste, ali isplati se, dobit ćete jedan zdrav proizvod koji ne možete pronaći u marketima, znate šta ćete dati svojoj porodici i u principu taj kuvani paradajz je dosta zdraviji nego svež. Odlično. Znači, kada se paradajz samelje, ovo što smo sad ovde videli, mi odlazimo do šporeta i sad tamo se to sve ukuvava. Neke domaćice i ne ukuvavaju, nego direktno sipaju u flaše. Koja je razlika? Što je on zdraviji, oslobađa se taj likopen i taj kuvani paradajz štiti od tromboze, od malignih bolesti, kod napornih radova koji ima grčeve u listovima, znači oslobađa tih listova, tako da je izuzetno zdravo. I koliko to sad treba, na primjer, da se kuva kada se ta šerpa... Ne više od pola sata da ga ne bi ukuvali. Moramo dobiti faktički sok od paradajza. To. I onda, znači, kad ukuvamo taj paradajz... Dodamo malo šećera, malo soli, malo konzervansa, seckan peršun, možete i ljutu papriku, ko voli ljuto, i sipamo u flaše. I to je gotovo za upotrebu. Znači, šećer da malo sladi onako, je li tako? Jeste. Odlično, Marija. E sad, sve to znači kada se tu ukuva tih nekih pola sata, već se ovde ukuvao od ranog jutra. Ajmo mi sada da... Sada preneti da sipamo i možemo i ovako da nešto šijepu. Ajmo. Znači, direktno sipamo u... Flašu, je li tako? Jeste. A to sad što je vrelo, a flaša je hlad... Nema veze, ostavite da se ohladi u flaši i tek onda zatvarate flašu. I to može da stoji 2-3 godine. Toliko dugo, ništa neće da mu fali? Ne. Ne. A je li ima da se uhvati ona buđ na vrhu ili se ne? Može da se desi, ali to ništa ne smeta. Samo je sklonite i normalno pijete paradajz. Znači, apsolutno ništa ne smeta. On je odličan u zimskom periodu za salatu, sad, na primjer, sarmu, pa to je i da... Pijete kao sok, da pravite špagete za bilo koji, znači, sos. Samo što to mora da se meša dobro sve vreme da se ne bi uhvatila, sam u pravu. Jeste. Evo, naučio sam čitav proces, sad mogu i ja da se bavim time, samo da me žena ne vidi, onda ću biti na muka. Ona ohladi. Kad se ohladi, onda se zatvara. Dobro, ali ide tu još nešto pre zatvaranja, ako se ne varam. Šta ide pre zatvaranja? Konzervans. A konzervans smo trebali da dodamo u šerpu, ali da ne bi, znači, u šerpi se dode na kraju kuvanja. Znači, ono ne mora da se, ovo, kako se zove, da se sipa odmah u flašu, nego tokom... Ne, znači, na kraju kuvanja dodate konzervans i onda se sipa u flašu. Odlično. Onda i sada, kada smo završili čitav ovaj proces, to bi ovako otprilike izgledalo lepo. Vidite, i doda se i peršun. Jeste, naravno, može i ljuta papričica, ko voli, i posle možete samo da degustirate i uživate. Peršun se sitno nasecka, pa to bude ovako lepo i u flaši, i rekli smo već zašto sve može da se služi. Ovo po prodavnicama nema da se kupi, da naglasi, možete onaj neki pasirani jedin ili tako nešto. Ovo je... To je industrija, ovo je prirodno.
Naravno, ne može da se poredi. Ovo ima neku svoju, da kažem, draž, a pošto sam ja, drage kolege, naučio čitav ovaj proces kako funkcioniše. Inače, samo da se vratim pre nego završim, evo šta je sve Marijinih zlatnih ruku delo. Svašta tu ima i krastavčića, paprike, paradajza pa i slatku. Ovo su smokve, ako se ne varam, jel tako? Pa svašta tu nešto zanimljivo. Marija, svaka čast i hvala vama na izdvojenom vremenu. A Marijana i Filipe, eto možda ideje za biznis. Pa mi lepo, pošto znam sad čitav proces, a videli ste i vi, da napravimo neku mi firmu i da pravimo ovaj mleveni paradajz, a onda i da izvozimo, na primjer, na strano tržište. Filip možda može da nam pomogne za Dubaj, pa sledeće godine Marijana i tebi mene da povede tamo. Branko, nije ti uopšte loša ta ideja, ali moram da ti kažem da ovde svi komentarišemo. Čoveče, ti znaš sve šta ide, kojim redosledom. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Ti ćeš da radiš u proizvodnji. Sve smo se dogovorili. Nemoj da brineš, vodimo te u Dubaj. Pomoći ću ti, a nemoj da brineš. Hvala, Branko. Hvala, Branko, veliki pozdrav.